Futsal Love naziv je takmičenja koje će se u organizaciji Futbolskog saveza Srbije, opštine Vrnjačka banja i futsal kluba Olim podržati od 2. do 6. novembra u Vrnjačkoj hali sportova. Šest futsal reprezentacija do 19 godina od 2. do 5. novembra u međusobnim duelima odmerit će snage. Finalni mečevi igraju se 6. novembra. To je ovaj prvi, prvi turnir u Srbiji tog, tog tipa, bukvalno šest reprezentacija do 19 godina. Uh e, takmiče se reprezentacije Francuske, Finske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovačke i Srbije. Uh e, sve ekipe e, će se takmičiti u dve grupe po po tri ekipe, igraće po principu svako sa svakim pobednici, to jest poslednje plasirani, da krenemo u nazad, ovaj, poslednje plasirani igraju sa poslednje plasirani za peto mesto, drugo plasirani za treće mesto i prvo plasirani, da kažemo to, finale, veliko finale za, za prvo mesto. Ko vam je pomogu u organizaciji ovog turnira koji će trajati, boga mi, četiri dana? Tako je, pa znate šta, turni će trajati četiri dana, ali reprezentacija će biti i par dana pre i dan dva posle, tako da je jedno 7-8 dana manifestacija u Vrnjačkoj banji, onako, ovaj, fina. Uh, glavni organizatori su Fudbalski savez Srbije, Skupština opštine Vrnjačka Banja uz su organizatore Futsal klub Olimp i Hotel Solaris. U Srbiji futsal je još uvek muški sport, ali se selektor Vladimir Jovanović nada da će nakon turnira u Vrnjačkoj banji ovaj sport privući i devojčice, jer kako kaže, ne postoji podela sporta na muški i ženski.